zamislio i rekao, šta ne bi Sanji rekao o svom životu? Joj, ne znam šta da kažem, to stvarno. Kad god gostujem u njenoj emisiji, ja joj sve kažem. Kako je to pitanje? To ne može da da odgovor na to pitanje. Šta bi rekao nekome o mom životu što mu inače ne bi rekao? I sve ne kaže. Ne, ja bi Sanji uvek sve rekla. Ne postoji neka tema o kojoj ne bih sa najboljom prijateljicom razgovarala, znači. Ja sam uvek onako prijatelj do koske, što bi se rekao. Da, da. Ove ankete ste verovatno već shvatili o čemu će biti ovaj tema, o čemu ćemo pričati u ovoj emisiji. U svakom slučaju, na ovaj odgovor ja bih dodala samo sledeće, a to je, prema istraživanjima, ljudi koji imaju bliske i odane prijatelje zdraviji su, srećniji su, žive duže i lakše se bore sa svakodnevnim životnim izazovima. Ali, postoje i one stvari koje ne delite ni sa najboljim prijateljem. Zato sam ja napravila danas temu koja će vam postaviti sledeće pitanje. O čemu žene ne pričaju ni najboljoj prijateljici? O tome ćemo danas, dakle, da diskutujemo. Sa nama večeras u studiju, pošto je ovaj u manjini, da krenemo od njega. Ajde. Najveća dama večeras. Ali ovako, moram da kažem, meni nikada nije bilo jasno kako Srbija njega kao voditelja najviše obožava. Dakle, voditelj nad voditeljima, Miki Đuričić. Ja nisam voditelj. Ali kako te obožavaju kao voditelj? Da. Miki, jesi zašto? Pa ne znam, nije ni meni. Ja stalno govorim da ne postoje realni argumenti za moj život u medijima, ali vidiš to šta da radim. Danas ću svašta da te proverim kako ćeš biti ulozi voditelja, može? Ajde, si spreman? Bo nije problem. Jao, kako si... E, a kakav je bio do malo pre, a? Sad je mnogo skroman, Miki, opasan si. Ja sam uvijek bio skroman, šta ti? Za televiziju. Da. Da, eto. A to se ne računa i za kameru. Dobro. Ovako, multimedijalna ličnost neukrotivog duha, a zašto i kada neukrotivog srca, o tome ćemo i da pričamo, Suzana Mančić. Ovako, pevačica sa skoro najdužim nogama na svetu, svi znaju odmah o kome je reč. Sveki. Hvala. Skoro najduže. To skoro. A šta, nisu najduže? Jesu najduže? Najduže. Pa kako? Ja sam mislila se neko konačno rodio i porastao da ima duže noge. Moja tajna. Ja, tvoja tajna. Moja tajna. To si od mene okrala. I jedna od najuspešnijih, a ja ću da dodam i najlepših, zvezdi Granda. Katarina Živković, bravo. E, mogu ja sad da sednem? Ja zaboravim na jednu glavnu multimedijalnu ličnost koja će ovdje da uđe u studiju. Hoćete da vam prepustim tebi zadovoljstvo ili ću ja da ga najavim? Najavi ga ti. Jaj, da ga najavim ja. Dobro, ovako. U danas sam specijalno za ovu emisiju u pomoć pozvala pravog džentlmena koji će mi pomoći kako da saznamo od dama u studiju sve što nas zanima na temu o čemu žene ne pričaju ni najboljoj prijateljici. Nenad Okanović. Juhu! Bože! Pogledaj kakvi ćemo biti danas. A, jesi srećan s ovom tablom? Sad magazinin na kvadrat. Nego konačno... Meni nisi rekla pre misli da će i Brko biti voditelj. Ja sam mislio da je on gost. Imam dva Brka voditelja. Sedi, molim te, Brko. Idemo odmah da sednemo, a ti nemoj da pričaš dok ja ne postavim pitanje. Bože. Dobro večer, dame. A kakve su ti sagovornice? Imaš neki komentar odmah ili... Pa nemam, ostao sam bez daha. Pređi na ovako od struka na dole, pogledaj ti taj prizor. Fenomenalno. Za Guinnessovu knjigu rekorda. Pa jeste. Pa kako ko? Ne, ali pazi, sad su savijene. Zamisli sad kad bih pružila tamo kao... Do Miki je ovdje. Ne, ništa protiv. Svojim nogama. Da, da, da. U svakom slučaju, mislim da će ovo biti jedna emisija kao doček nove godine. Čemo se ludo zabavljati. Hoćemo se ljubiti na kraju. Hoćemo, naravno. Ako je nova godina. U 12. U 12 ćemo se ljubiti. Miki, ja sam, mislim, Stijan, fin čovek. Pa što nije? Pa što je čovjek rekao? A što je ružno poljubiti? A čekaj, fini ljudi se ne ljube. Pa na televiziji ne baš. Pa nisam mi zapravo ne govorim.
Obrazu za obraz. Da ti kaže, mi smo tu u ponoć, kako ono beše, ko se zateko, zateko se. Tako, ti si provalila da kad ideš negdje, ne do Bog, izavljuš saočeš ili svadbu, obavezno brkato babu moraš da poljubiš usta. Ona nikako da se izmakne u obraz. Ili tetku, ili strinu, ili nešto. Jesi ti primetio to? A ove lepe? Da ti kažem, Miki, mi ne idemo po tim velikim svadbama koje ti obilaziš po Srbiji. E, ovako, ovo je pravi trenutak da napravimo kratku pauzu. Imate par minuta da uradite po kući sve ono što ste propustili. Vidimo se za koju minutu studiju. Zato što je to napisano, čoveče. Šta je? Ali pazi, ja sam ispred tebe, nije neka labava riba. Ba čekaj, da, najbolja drugarica. Znači i tebi postavljam pitanje, jer ti si žena. Znači sve ste vidi neko... Ti nisi novinarka. Nisi, ja, ali ja ti... Sindra Gan je čudo. Kaže, djevojko, ja se o tebi često dešavala. Šta bi mu ti rekao, kao najboljem drugaru? Ništa. Ti jedeš! Pojao bi! Ovo je emisija za mene, doviđenja! Da, da, da! Doviđenja! Sad se penkate svi! U Tempu! Deterđen Dual Selection 9+3 kg. E sad ovako, pre nego što pređemo na stvar, odnosno na pitanja, ja moram prvo da ustupim reč Okanoviću. Film se zove Vir. I, ajde, okej, ajde prvo pogledamo kratak insert, pa onda ćeš mi reći par rečenica. Ajde. Što me gledaš tako? Jebo bi me, a? A? Ne. Ne. Što? Sam možda loša riba, a? A? Pa, nisam tako misli. A kako si misli, a? Kako si misli, a? Ništa vam ne fali. Ne fali mi. Pa znači jebo bi me, a? Jebi me jebo! Jebi me jebo, a? Ovako sad odmah ovde na stolu ko neku kurvu profuknjaču s ulice, a? Što si mi da jebete, a niko da se javi! Boga mi se zadihala Mira. Boga mi, da ti kažem, svi su se smijeli. To grohotom. Kako ti bre, nije sramota bre... Profesor, nisam ja, ona je mene tukla. Ne pričam ja o tuči, nego o ovom drugom odbijanju. Kako si smeo da je odbiješ? Pa zato što je ona igra inače inspektorku u policiji. Znači da ste se dobro zabavljali. I dobro smo se zabavljali i mnogo smo se potrudili. Film je rađen na najvišem profesionalnom nivou. Produkcijski, slika, zvuk. Zvuk smo radili. Atmosfera, sve. Ne, sve izgleda fenomenalno. U Los Angelesu smo radili zvuk. Vidiš kako je. Ti brkovi su čudni. To je moda iz Los Angelesa. Pored mene igraju još glavne uloge Nebojša Đorđević i Srđan Pantelić. A igraju i velikanine kao što su Mira Karanović, Dragan Nikolić, igra i Emir Kusturica. I igra Miki Đuričić. Ne igram, ja se vidim 5 sekundi. Igra i Miki. Igra i Miki, da. Igra i Miki, ali malo pojavljuje se, ali mi smo da eto drugarski, pošto se znamo kao drugari. Eto, kao došao je da pomogne tu, da bude deo ekipe. Imam ja jedno pitanje u ime ovih žena. Da li ćeš biti zgodniji u tom filmu nego što si bio kao Sindra Gan? Da, ja mislim da hoću. Ovdje si pustio bradu ko Sulejman. Ali ja mislim da je teško biti zgodniji nego Sindra Gan. Sindra Gan je čudo. Pazi, ja sam kao Sindra Gan imao par tamo najviše riba tamo u seriju. Da, pa to ti kaže. Imao i stric. Ali Sindra Gan je bio čudniko. E, puno ti hvala, ok, od ovom ćemo... Paš si bio gost ove emisije. Da, vidimo se. Sad kao voditi. Još ćemo jednom pričati u toku emisije. Hvala ti što si bio gost, sad budi domaćin. Budi domaćin, dobro. Tema. O čemu žene ne pričaju ni najbolji prijateljici? Prvo ja da vas pitam. Šta ste shvatile? O čemu? I zašto? Jel mogu ja? Može, naravno. Nije moj telefon, nastavite. Nije ni moj. Ja sam to i u svojoj knjizi opisala. Ja sa svojim drugaricama nikada ne pričam o seksu. Prosto neverovatno. Kad baš bude nešto onako, a onda... Ne mogu da verujem. Majke mi, najdetaljnije, da idemo kao... Jo, bilo je mnogo dobro ili bilo je super. Joj, meni je valjalo ništa. Evo, to je sve. Deda, kažeš da se obruka. Ali je, nego ne smaš da kažeš ako je bilo dobro s nekim likom možda. Pa da vam ga mastio. Ne, ne, ne.
Dobro. I ne govorimo, i ne govorimo o parama, ne govorimo kolika je čija plata. I o plata. I o plata. O plati i o seksualnosti. To dve tabu teme, ne znam zašto. Pa jeste, to je negde, uklapaš se u ove statistike, da ti kažem, na tu temu. Samo da pitam... Ja ću da postavim pitanje, ali neću pitanje, a ti si meni stavila nekako, ja ću malo situaciju. Da, može, ajde, super, to bi bilo bolje. Vi ste sve drugarici, svi ste vi i ti si tamo sa njima. Znači, i tebi postavljam pitanje, jer ti si žena. Znači, sve ste vi neko... Ti nisi novinarka. Jedno si, kad si novinarka, onda si novinarka, kad si gost, onda si žena. Sve ste u klubu, neko mi ulazi frajer, ono, vrhunski, kao ja ili kao Miki. Ili kao Čola. Tu ste negde, da. Da, je neka klasa. Znači, ulazi ti, podlepujete sve na njega. Koja će prva da mu priđe, da mu ostavi broj telefona? Da li je ona sad koja je najzgodnija, koja je najbolje izgleda, koja je najmršavija? Da li će ona koja je možda najbogatija? Da li će ona udata? Ona koja mu je najbliža. Čekaj, Miki, šta ti misliš koja će... Koja je najbliža? Pa ne, mislim da obično... Pa koja ima najduže noge. Neki... Ali to samo sad kažete na TV-u. Generalno slabo žene prilaze i dalje u srbi muškarci. Ja sam skontala iz mog dosadašnjeg iskustva, svi oni koji su me startovali, to je bilo bez veze. Znači, moram ja sada da pružim noge i da startujem ja. Znači, Miki, sledeći put kad vidiš onu najmršaviju s najdužim nogama, ta će ti... Znači, Miki, sad je fora da ne startuješ ti. Sad si se ti spalio, ti si startovao, to je kraj. Nju pred početak emisije. Da, da, da. Ne, povući ću se. Dobro. Čekalica. Vi ste se malo, gospodo, precenili. Pa kažete, to je kao gospodo još marna. Čekajte, ne, nego ste se vi precenili. Šta vi mislite? Ja mislim da ste se vi precenili. Ne, nego ste vi sad kao ja nešto bi ja prilazila, nek prilaze meni. A to nije bilo pitanje. A ne, nego pa ona je rekla, neću ja da prilazim. Ne, ja ne prilazim. E, ali ja da nastavim, mogu. Ja sam uobražena, ja ne prilazim. A, dobro. Ohola. Slušaj, kažu da je lepo u životu imati prijateljicu kojoj možete da poverite svaku tajnu. To se svi slažemo. Da li postoje stvari koje ni najbolja prijateljica ne treba da zna? Šta ona ne treba da zna? Aj, kada ti nešto kaži? Ajde, može, došlo mojeg petina. Ajde. Što se mene tiče, retko puštam ljude u svoj život tek tako. Moram baš dobro da ga upoznam i da vidim da je osoba iskrena, pravična. I onda tada može da postane moj prijatelj, što znači da mogu sve, ali apsolutno sve da je kažem. E sad, jedino što mogu da prećutim, to su neki sitni problemi koje ja mogu da rešim i ne želim možda nju da opterećim nekim svojim. Gluposti. Dobro, to je da budeš fina prema njoj, znači da nju ne bi opterećivala. Slažem se i to. Nema ne treba zaboraviti da žene uvek doživljavaju i najbolju drugaricu kao konkurenciju. To ne može da mi niko kaže, znači obavezno će primetiti na njoj i haljinu i kako izgleda i ovo. Ja imam pitanje za to. Da li sad to prijatelji, bivši mladići ili najbolje prijateljice? Ko bolje čuva tajne? Pa ja sam imala najboljeg druga dugo godina, a sad nešto kako sam odrasla, ne verujem ja to nešto drugo. Muško-žensko prijateljstvo. Ne, tu bi uvek neko nekog. A? Da. Imam ja jedno jako važno pitanje. Ne, nije to daleko. Imam ja jedno pitanje. Zašto dobre riba uvek imaju neke krži drugarice? Ili uvek je, sad nas trojica, mi smo maksimalni frajeri. Nas trojica. Nas trojica. I još jedan je drugar sa nama, na primjer. Sad ovako. Nas trojicu bajke ima. Znači, ne može nikako da se... Ja mislim da je to zato što lepe žene ne trpe konkurenciju. I ako ima neka koja je lepa, čim ode, ona joj govori kao ja vidi Seljanka šta je obukla ili nešto tako. Tako kao. E pa zato se lepe žene druže sa lepim ženama. I tu onda konkurencije nema. Tako je. Ja imam drugarice sa kojima se družim koje su prelepe. Sve smo različiti tipovi. I znaš šta je jako bitno? Za naše prijateljstvo. Ne ko je lep, nego da nam se ne sviđaju isti tipovi muškaraca. To je najvažnije. To je najvažnije. To je glavno. Ne bude drugarice. Koji bi se frajer. I ako se meni sviđa, ovo me gledaju kao ja. Jasno. To si dobro rekla. To je garancija dugoročnog prijateljstva. Dobro, ništa. Suzana je u pravu, potpuno se važno. Su da lepike za iste frajere, pa mora jednog dana dođe do kuršu. Da. E, recite mi, a koje su... Trojica mislite mi su? Oni su za ne, oni tu situaciju nisu imali. Ne, mi situaciju gde dođemo i da je pet dobrih riba za stolom, to nisam vidio. Dobro se razbeđa. Ja jesam, ali to košta. E, recite...
Šalice. Bože, to mi su shvatili svi ovdje. Evo se šalim. Neću da se rečem, to je strana tvoja ličnost. Pa nije, to sam se šalio. Ne, ne, to mora da sad kaže, gde on to pati. Pa to je nije šalio sam se, bre, šta ti je. Čuti, Miki, je li prolazila kartica? Pa šalim se, ljudi, šta pa mi. A ti nemoj da se interesuješ. Kako se ti šališ? Kako komentarišete fotografiju koju sam prošle nedelje videla na naslovnoj strani magazina Story, ne znam da ste primetili, gde Severina drži svoju bebu, ljubi je usta i kaže najbolji drugovi. Ja sam po inostranstvu viđala veoma često očeve koji ljube decu, usta, majke itd. I pogotovo malu decu koje nemaju još izgrađen imunološki sistem. To je, mislim, katastrofa. I uopšte taj čin, zna se da se dete poljubi u obraz i to onaj koji je najbliži. Meni je moj Trifun povratio usta. Čekaj sad, šta se zgrožavaš? A baka, dok ranije nismo imali blendere i to, pa baka uzme belo meso, pa da tebi. Znaš, ba, šta ti misliš kako je tebe baba radila? Pa nije bilo blendera. Baba, sažuva će. Ajmo, sažite. Nije to moja baka radila. Zato si ti tako fino oblikovan. Jeste, ti ni ne znaš. Baka malo uzme samo i kao sanjiti, dođi ljuce. Dobro, ne verači više, daj sledeće pitanje. Uj, kao je zabalje. Prvo je bila brkata baba. Baba ta nja. Ko čemu neke babe? Ko čemu ti je babama? Sad pazite, da li vas nekad je koštao jezik? Dug jezik, da. Dug jezik. Naprimer, evo... Svaki dan ih uzmati. Pazi, ja ili Miki se ženi sa vašom najboljom prijateljicom. Naprimer, Suzana, ženiš se s Neki, naprimer. Ne, neko, znači najbolje prijateljice. Ti ja sam najbolje prijateljice. Dan pred svadbu saznajete da taj Baja, koji ženi vašu najbolju prijateljicu... Koga ženi sad? Ova iz Kupinova. Čekaj, koga sada ženi? Evo, Miki ženi s Neki. Dobro, ženi s Neki. A Suki, šta Suki su radi? A Suki je shvata da muž ima sve vreme ljubavnicu. Da ima ljubavnicu. Koji treba sutra se venčavati. Da ima ljubavnicu, ide u dugovima do guše, a ona to nema pojma. Dobro, to manje biš rešio sa dugove, nemoj to. Da li ćeš joj reći? Da li ćeš joj reći, dan pre svadbu to saznaje, i šta može da se desi to kad kažeš? Da li bi joj rekao? Pazi, nisu to jednostavno. To je veoma složeno pitanje. Pa da, pa dobro je pitanje. To je veoma složeno pitanje. Ali pazi, ja sam ispred tebe, nije neka labava riba. Da. Pa čekaj, da, najbolja drugarica. Sutra se udaje. Rekla bi. Rekla bi. Rekla bi. Da. Dan pre svadbu. Da, evo ja pošto nisam dobila nijednu ulogu. Naravno da bih rekla. Rekla bih sigurno, zato što je to moja najbolja drugarica, pa makar ona više ne razgovarala sa mnom. Bravo. Stvarno. Ja mislim da je pravo. Mislim da ne bih mogla da živim sa tim. Sa tim saznanjem da ja znam da je njen dečko, to je sadašnji muž, vara. Jasno. Pritom je u dugu ima duguše. Kakav će ona život imati sa tim čovekom? Nema veze, ali bitno da je u tom momentu moja savest čista, sam njoj rekla to što sam imala. Pogotovo me ti dugovi brinu. A čekaj. Ljubavnice ćemo lako negovati dugovi, to je ozbiljna stvar. E, imam ja sad jedno pitanje. Ukoliko se vašoj prijateljici ne dopada vaš partner, znači vaš suprug, da li mu to treba reći? Meni se ne dopada tvoj Bane. Ne, nikako. Pa meni se tvoj Bane dopada. A ako ti se ne dopada? Pa mnogima se dopada. Pa jeste. I baš ste lepa. Hvala. Baš ste lepa. Ne treba mu reći. Čovjek to oseti, ništa ne mora da mu se kaže. Ne, ali ima žene. Ja najviše, ne mogu da kažem, ne dopadaju mi se žene koje sve moraju da ispričaju svom suprugu. Da. Ja sam ovdje danas bila dva sata pa sam išla u kupovinu. A ne, a vam, a jedna drugoj mora sve da ispriča. A srce, a ko te danas zvao telefonom? Pa zvao me, a ovaj, a ovaj, a ovaj. Pa daj, mislim, da je tu integritet, da je tu stav. A što? A to nije muškarac kojeg interesuje, da je ona bila koja je zvao. Dobro, slažem se, nije muškarac, ali koliko takvih ima? Ili da hoćeš, radi šta hoćeš, ali nemoj niti mene pitati. Tako je. Pa naravno, podrazumela. Pa nje, jeste, upravo je, 100%. E, da ne bi bile naš četiri jedine žene, ja sam tu u stvari diskutabilnog ovde pola. Ne, vas trojica. Pa potrebi sam ovde, bravo, Kaća. Da ne bismo mi bile jedine koje komentarišemo na ovu temu, ja bih sada volala da vam pustim priču koju ste imali priliku možda pre godinu dana da gledate u emisiji Bračni sudija. Ali tada nismo imali, imali smo jedan sličan problem, o čemu je reč. Priča o gospođi koja ima više drugarica nego novca, više drugarica nego što recimo jedan kilogram kafe ima zrnaca i sigurno više drugarica nego problema. Zvuči neverovatno, ali njoj su komšinice nekada bitnije od samog muža. Jesam u pravu? Evo o čemu je reč.
Ja i Danka imamo dobar i skladan brak, samo bi bio još bolji kad bi se manje družio s komšnicama. Snimite. Zavisi. Ona nam je predsjednica kućnog saveta. Da. Dobili smo za kućni savjet nove stolnjake. Ne nove, dobri su sačuvani, mandići. Poslali mi sad, tako za 8. mart pripremajte se za... Smetaju mi komšinice njene što dolaze stalno, što prave vašarište, malo preteriju, što svakodnevno i maltene u isto vreme. Pa dobro, komšinice, opet ste tu. Pa ljudi moji, pa hoće da... Dva sata me nema. Mi ćemo sad da te napustimo, ti moraš da nam se pridružiš da popiješ jednu crnu malu. Nemoj da mi diraš komšinice. Pa dobro, diraju one mene, ali zato što ne dolaziš. Nemoj da mi diraš komšinice, mi ćemo ovako svaki dan, ili moje komšinice donesu kapu i nemaš pravo da se buniš. Pa gde da se opružim sad? Pa gde da se opružim sad? Da se ne skupio više, idemo malo neko drugo mesto, kod mene sutra. Pa da vidimo, da mi napravite raspored ili napravite. Sutra kod mene, ajde. E pa da vidimo da će tako biti. Ajde, dobro. E da vidimo, ne verujem ja. Od šest dana vi ste pet ovde, pa nema smisla. Pa što da radimo kada ovde je najprijatnije. Nemoj mi vrediti komšinice. E, dosta mi je zaista, više neću se raspravljam. Sedite, ja ovde. Ajde, ajde, ajde. Dobar dan, gospođa Danka, dobrodošli. Danka, mi smo shvatili sledeće. Sa komšinicama se družite 30 godina. Sad mi smo ovde pokušali da otkrijemo Oki i Miki. Oki i Miki. Oki i Miki su provocirali moje gošće. O čemu žene ne pričaju najboljim prijateljicama? A vi u ovom slučaju o čemu ne pričate ni vašim komšinicama? Pa ne pričamo. Ako jedna ima nekog prijatelja, sigurno će ga sakriti od komšinice. Imate i prijatelja? Ko ima prijatelja, sigurno će ga sakriti od komšinice. Da vam kažem, ako su prijatelji jedina stvar o kojoj ne pričate, onda ste vi mnogo bliske. Mnogo smo bliske. I onda znate skoro... Međutim, danas toga nema. Nema. Nema danas tog prijateljstva, drugarstva. Sve se kamuflanski ponavlja. A mi upravo, obične žene, nastojimo. Pošto je razdvojenost, ljudi su se mnogo tuđili. Jesu, slažem se. Otuđili su se mnogo. Mi nastojimo da održimo i dajemo primer drugima i javnim ličnostima. I Suzani, Sneki, meni, svima. Ma i Suzani, Sneki i svima. Bravo. Katarina je mlada. Jasno. Da održe prijateljstvo. Mnogima ne bi pozavidila ni na kućama, ni na kolima, ni na vilama, ništa. Ni na ovim haljinama što imamo ništa. Ne, Bože sačuvaj. Da. Moje bogatstvo lično... Su vaše komšinice. Moje komšinice i moje deca koje sam izvela na pravi put. Ali da vas pitam, je li nam pali neka komšinica? Pali. Ko pali? Još četiri nisu došle, zauzete sa sledeći put ćemo organizovati nešto mnogo interesantnije i bolje. A šta je sa komšijama? Da, s komšijom nije pozvan, inače bi i on došao. Imamo mi i komšije. E, pa to je jedno, to neki feministički klub. Dobro, a što recimo muči vas komšinice ovih dana? Evo, sad, novembar, mesec, hladno, već počelo. Pa ovih dana nas muči obično, pošto smo mi penzionerke. Da. Nemamo neke velike penzije, kriza je finansijska u celom svetu. Muči nas razmena recepata za zimnicu, idu slave. Ja ću vam pomoći oko recepata, ne brinite. Idu slave, ide nova godina, neko ima unuče, pa idemo po gradu, pa neko našla jeftinije, pa kupila, pa preporučila. A nervozni muževi, ili vas oni malo nerviraju? Pa dobro, lako je samo. To smo mi se različili. Sa njima se ne računa. Mi možemo dati primer za muževima da čuvamo brakove, a svima nama nema ništa od lepšeg braka i dobre porodice. Čekajte, koliko ste upravo? Prosjeku svaka u braku? Ja sam 38 godina, ove su po 40 i više i tako. 54 godine vi. A da nije Danijela? Hoće Miki, molim. Ajde, mi jedno pitanje pa da vidim. Gospođa, otkud Danijela s vama u društvu? Ona deluje da je mlađa od vas. Evo Danijela. To je moja čerka. A, Danijela je čerka. Ja sam mislio isto komšinica. Ne, ne, ne. Ona, to je moja čerka. Dovela sam je za primer kako treba i majka i čerka lepo da sarađuju. E, lepo ste rekli. Lepo ste rekli. Danka, ja znam, ali ne znam da li komšinice znaju šta ste vi sad njima priredili. Pa, komšinice ne znaju šta se im priredila, a ja ću zahvalnost za naše dugotrajno prijateljstvo i drugarstvo i da nastavimo i dalje. Jednu malu pažnju ću im pokloniti. Jeste. Koliko se družite već? 30 godina? 30 godina se družimo. Možete svakoj da date po jedan poklon. Znači, hvala. Dakle, to je neki detalj.
iz modne kuće Katrin, je li tako? Svakoj ženi treba nešto. Jeste, yes. Svakoj nešto treba, ja ću Maru izvoliti. Mara, dobro. Oprosti mi, Katrin, možda nisam bio fin. Ali sam bila draga. I dobro, dok vi delite poklone, možete da mi kažete ko vam se najviše večeras dopada? Sada idite slobodno od mojih gostiju. Neki. Od mlađe generacije Katarinu obožavam. Ona je jedina od mlađe ovdje prisutna. Sve, mislim, Miki je posebno obožavam. A ova dva momka, kakva je slova? Miki je posebno obožavam, volim njegovu emisiju, volim sve. Hvala, hvala. Suzanu, vola bi njenu knjigu kad bi mogla dobiti. Dobit ćete. Imate i da kupite. Dobro, znam, ali moja penzija nije sve da kupim. Šalim se ja. Sneki obožavam, lepe su joj pesme. Tako. A ovaj sin Dragan? A njega sina Dragana posebno. Njega najviše. On je najviše. On je u srcu. Evo, ja mogu, da kažem, dobit ćete moju knjigu, ali da znate da i u mojoj knjizi kroz celu tu priču su protkane moje dve drugarice. Jedna iz osnovne škole, a jedna koja nam se pridružila u gimnaziji. I mislim da je prijateljstvo jedna od najlepših životnih kategorija koje treba čuvati. Jasno. Naravno i brak i porodica. E ovako. U svakom društvu postoji neko ko se pojavi kad ne treba ili kad nam treba nije u blizini. Suzana Petričević. Gocilj, ova moja iz monodrame, kako ona objašnjava taj odnos sa prijateljicama preko krize srednjih godina? Kaže, meni što čini, boga mi, da muškarci u posljednje vrijeme da njih više drma kriza srednjih godina nego na žene. Te drma, Miki. Ja nisam u srednjim godinama. Dobro, znala sam. A znala sam nešto. Samo izgledam tako. Šalim se, da. Evo, pas primjer. Muž moje najbolje prijateljice za 50. rođendan postao plavuša. Znači, izblajho se čovek. Stavio minđušu, uzoda žvača žvaku, pa sve ovdavde ono balone, znaš. Istetovirao Butinu, pitona, javidla svojim očima. Mislim, nema laž, nema prevare, izvinjavam se. I još joj rekao, kaže, od sad mora sam na godišnji odmor. Zašto? Kaže, treba malo slobode da ne bi dobio infarkt. Pa čekaj, od čega dobije infarkt? Naravno, šta ti je bilo? Ova ti se, moja prijateljica najbolja, vrati posla par minuta ranije nego obično i zatekne svog muža i njenu najbolju prijateljicu sve na gomili. Učak, tu sam se nešto zbunila. Na gomili? Da, znači neku prijateljicu na gomili, to ću joj kažem. I pa šta će izbaci ovu ženu jadnu, ova poče da plače, ni kriva, ni dužna. Ona jadna, kad videla onog pitona, ona se izbezuma. Potpuno izgubila svaku kontrolu, razume. A on ništa, ne ništa, nego još stao ovako. I kaže, vidi duša, boga mi, ti ako nastaviš ovako, ženo, pa ti ćeš izgubiti sve prijateljice. Hvala. Pa možda. Evo ovako. Suzana Petričević, ukoliko niste do sad imali prilike da gledate, obavezno, predstava Poslednja šansa po tekstu Mire Bobić-Mojsilović 23. novembra, piši, ko nije znao, u Beogradu, u Akademiji 28 Đuro Salaj. 23. novembar. Hvala, Suzana. Pa ne, evo, ja ću sada postavim to pitanje, ali Suzana je već odgovorila na to pitanje. Pa onda ne moraš. Da li je zabavno sa prijateljicama čevrljati o seks? To. Da. Ali daj ovu situaciju što si mi stavio, molim te. Da ti i ona, posle prvog sastanka, završavate u krevetu. Joj, to nisam ni vidio. Ja na neviđeno, ja se obrukam. Kod Suzane? Ja se obrukam. Ma pazi, meni se to ne dešava nikad, ali ajde, mislim. Boga, meni se nije dešavalo. Kako to sad? Kako to sad ja da shvatim? Da li se taj detalj deli sa prije, kao budete s nekim i sad ono... On se obruka. Jel deliš to? Pa, ako se samo jednom obrukaš, ja bi to prećutala. Ali ako se i drugi put obrukaš, onda si gotov. Onda će da zna ceo Beograd. Ne, onda ćeš ga staviti u knjigu. Onda ćeš ga staviti u knjigu. A znaš te, kad je ovaj Crnogorac sa ribom i sad, razumeš, ona pokušava i on ne može nikako da mu se podigne, razumeš, i ona pokušava. I on kaže, djevojko, ja se o tebi često dešava.
Dobro, e sad ja da dodam novo tvoje. Kažu da žene provode čavrljajući dnevno 5 sati. Časkajući, koja ima vremena. Ali od toga, kažu, 25 minuta pričaju samo o, ovo ti sigurno, Miki, znaš, konfekcijskim brojevima. Kako ja mogu? A, da mi što žemu žene pričaju, da. O veličini grudi, o ishrani i o šopingu. I mene zanima kada i na koju temu žene tu najviše lažu jedna drugu. Kaća? Ja mislim da najviše lažu o kilogramima. Stvarno? Da, smršala sam 6 kg, u stvari one su ugojila. Misliš da je to, jel da? Da, da, da. Pretpostavljam da je to. Da. Zašto? Iz ličnog iskustva govorim. A zašto žene? Stvarno, Kaća, to radiš? Ali izgledaš genijalno. Hvala ti. Da, tako da. Ljudi, posebno da znamo što rekao. Ali ako ne, evo imaju specijalan program za mršanje koji Sanja radi. Ok, pređi moja čaranja, molim. Moraš da se popneš za ravan krov. Ja sam da. Za lepim pogledom. Tačno, da lepo vežbaš. I onda da kreneš da vežbaš sa čisto vas. Pitanje za Kaću. Zašto žene koje nisu debele stalno govore i pred nama kolegama i drugim, ja što sam se ugojila, ja kažem, ma nisi, ona kao, ma jesa. Pa upravo zato. A uopšte nije debela. Pa upravo zato, da bi ti rekao nisi, ti si zgodna, ti si mršala. Ja mislim da je to problem u nama, u ženama. Onda Miki ti joj sledeći put kaže, jesi bre, vidio što ličiš. Ja bi joj to rekla, tako da. Tako ti više neće govoriti. Sigurno. Dobro. Ok, hoćeš ja da postavim ovo jedno tvoje pitanje? Mnogo mi je ovu situaciju koju si mi stavio. Moja žena, njegova žena. A nije, nego žena je sad tvoja najbolja prijateljica. Ti dođe i kaže, e, imala sam se juče tipa, super, ali ti znaš da je ona udata i da ima dobrog čovjeka, razumiješ? I da li ćeš joj reći kao, dobro, kakav je bio avantura, ili bravo, super, ili ćeš reći, sram te, bilo onakog čovjeka. Neće joj to reći sigurno. Onakog čovjeka da prevariš. A dobro mi je prijateljica, jel? Da. Kako da joj kažem sram te bilo, kažem bravo, carice, to. To ćeš reći. Pa ne, mislim, ne znam, pazi, postoje tajne, čekaj, nismo se razumije, postoje tajne koje deliš sa prijateljicom. Ako znaš za neku njenu vezu, onda je to normalno, da ti je drago, da je bilo lepo. Mislim, prevar imat avanturu, ono tipa jedna ima noć. Pa sad, što se Femka... Ovo nije emisija za mene, doviđenja. Da. Doviđenja. Sad je Femka te svi, šta je ovo? Bravo su za me, sedi, molim te. Pa nije, znaš šta? Pa daj, mislim, stvarno. Molite me da se vrati. Čim je neko imao... Molim te, molite me da se vrati. Molim te, i obećajte da nećete davati tako glupe primere. A što su glupi? Šta je pitanje, samo pitanje da li ćeš reći bravo ili ćeš reći sram te bilo onakom čovjeka da prevariš. Pazi, to mi je najbolja drugarica. Ti kažeš bravo ili sram te bilo? Znam sve njene tajne. Znači, znam tajnu da ima neku vezu pored braka. Ne, ovo je desilo se. Desilo se za jednu noć. Avantura. A to kao ne! To bude ovdje. To kao ne. Ako ima ga duše, u redu. Kad je brak u pitanju, to onda nije za jednu noć, to je za jedno popodne. A to možda tako da se deli vreme. I šta mi kažeš, bravo ili sram te bilo? Ko sam, ne znam, ja nisam lažni moralista. Nisam lažni moralista, ako njoj je bilo lepo, super devojka uživa. Zaista, ko sam ja da se mešam u njoj? Ali zašto ćete onda da kažete ovoj kad treba da se udaje za muža, da on ide u dugovima i da je vara? Da je vara, šta je? A čekajte, možda je on biti, možda će upale ste u klopku. Šta je? Zato što je to potpisao. Pa i ovo je potpisano već duže vreme. Ovo je potpisano već duže vreme. Ne, kao... Sanja, svako ko ima potrebu da prevari muž ili brak, verovatno nešto neštima u tom braku. Naravno da su to... To može sutra tebi da se desi. Ne mora da znači da neštima, možda baš nije jasno. Možda da se zaljubiš kad si u braku. Alo, devojke, stanite. Oni su se baš uljeli u ovu temu, prijateljica. Znam da razlika između ovog prethodnog primera devojke koja treba da se... Ja sam se šalio. Da se uda. Znači, i ova koja je dugo u braku. Kad krećete u zajednički život, tu ne bi bilo da ne bi trebalo da bude odma. Taj. Ne, pasti ću ti život. I volim da se kurvam i od kurvarluka isto ću da ti upropasti život. Znaš, to kad postoji na početku, to onda nešto ne uredi. Naravno moraš da kažeš drugarici. To nije lažno moralizam. To je baš lažno. Ako ti kao sad, nemoj odmah, nego sad čekaj jednu godinu dana da malo uđemo u brak, dobijemo decu, pa onda, razumiješ, što, ako je odmah, ako je tako, nek bude odmah tako. Možda bude, šta, ja stvarno nemam ništa protiv ni toga. Ali gde je to odmah tako?
Daj mi jedan primjer, gde je to? Pa ima svuda, ima milion puta sigurno, milion slučajeva gde su... Ne uzbuđujem se, ja ne. A nije tema prevara. Nije tema prevara. Tema su najbolje prijateljice. Ona rekla da vam kontrira. Ona nam je rekla da vam kontrira. Ona vam je najbolje prijateljice rekla da vam kontrira. Vi ste naravno na našoj strani. Sa kim biste vi varale ako nema nas? Sa kim biste vi varale? Tako je, što? S kim biste vi prevarili žene? Ja nemam ni ženu, kako da varam? Pa kao imaš, Miki, ajde, si pokvalista. Ne bi varao ženu, ja bi to rekao svojim najboljim prijateljicima. Pa jeste, ako čovjek zadovoljno... Pa ne, ja pravi muškarac, ne vara ženu, bre, šta ti? Dobro, tema nije varanje, tema je pevanje. Da li ste raspoloženi da nešto opevate u ime najboljeg prijateljica? Čekaj, mi bi još o varanju. Možete, možete. Mi bi vam zopala. Dobro, ovako, sa nama danas... Milorad Murganić, harmonikaš, spreman da vas isprate. U ime ove dobre prijateljice. Bravo! Milo ime. Ajmo. Najbolje prijateljice zajedno na žurci, sreću njih dvojicu. Šta pevate? Nemo nas dvojicu. Što stalo nas dvojicu? Puste primjeri, bre, bra, frajera. Aj, frajer, ja gledam poslušanje kolima. Sina Dragana i Nikija Pčela. Ja sam negde rujno vino pila, a ja negde s drugim srećna bila, a ti, a ti, ti si me čekao. A ja sam negde rujno vinom bila, a ja sam negde s drugim srećna bila, a ti, a ti, ti si me čekao. A šta bi drugo? Da, to su i samo usučeš brke i kreneš u akciju. Bila nekad ona reklama, izdeš poljubac bez brkova. Cure vole kad to važare. Da, da. Kažite mi, kako su vaše vaspitavale vaše mame i bake? A kako, recimo, vi vaše ćerke, Suzana? Koji su to intimni detalji koji ni po cenu prijateljstva ne treba iznositi iz kuće? Moja majka je meni govorila stalno... Vodi računa šta pričaš sa drugaricama. Ne znaš da će nekad nešto da protiv tebe iskoristi to što si joj rekla. Nemoj da sve tajne. Normalno ja sam fraktola. Kaže, ma daj bre, mama, molim te. Kaže, jedino meni možeš sve da kažeš. Jes, rekao baš. Međutim, na kraju se ispostavilo da jedino majci stvarno sve možeš reći, pod uslovom da imaš majku kakva je moja bila, a da drugarice mogu da ti zabiju nož u leđe. To je istina, to je istina, a ja konkretno imam fenomenalnu majku i ona mi je najbolji prijatelj, a posle nje naravno moja sestra. A najbolje prijateljice su na trećem mjesecu? Da. Pa dobro, to jeste logično. Čemu mi da se nadamo kad ste u stanju prijateljici na užu leđa? Šta mi jadnici da se nadamo? Ali to se dešava, Miki, to ne hoćete. Pazi, da li vam se dešava? Treba da odgledate film Spavati sa neprijateljem. O, ja sam gledao. Ali mi se ne sviđa. A šta si rekao? Ja sam čak spavao sa neprijateljem. Za kaznu! A šta si htio da pitaš? Ne, htio sam da pitam da li se dešavalo da možda sad imate partnera nekog i vaša najbolja prijateljica baš voli sa vašim dečkom da pleše sa njim. Znaš, kako on dođe, ona se, o, brode, o, evo ga došao, znaš. Dešava se to, ima tih situacija, ne znam da li se vama dešavalo. Imate, ja sam primetio to u nekim društvima, znaš, neko baš, jeste najbolje su prijateljici, baš kad njoj dođe od njen dečko, ova se najviše obrade. Imam ja da dodam. Ne, to je njegova situacija. Ne, to je moja, to nema uopšte, to nema ovde uopšte. Ja mogu samo da dodam, jer se tada radujete što je počelo kao novo prijateljstvo među njima ili počnete da sumnjate? Ko je crno prijateljstvo? Nemo to. Jel počneš da sumnješ da nešto nije u redu? U tvoj bani, inače, da meti mnogih obožavatelja. Ja verujem da tebi nije ovo. Pa neka, ja volim što pored sebe imam lepog i poželjnog muškarca, ali da se desi ta situacija o kojoj pričate sada, ako se ja ostim onako neugodno, tužno, ako vidim da tu nešto nije u redu, onda ništa nije u redu, onda moramo da razgovaramo. A s kim razgovaraš, s prijateljicom ili s dečkom? To je dobro pitanje. Dobro pitanje. Pa najverovatnije ne razgovaram ni sa kim, već delujem. Aha! Dejstvuješ! Najpametnije! Ovo je dobar odgovor. Da, da. Dobro. E ovako, ja moram još jedno pitanje, onda želim da vam najavim jednu priču. Zašto su žene godinama, čini se meni, vaspitavane da ćute, da trpe
I da je sramota recimo reći i da te muž vređa, da je sramota reći da te muž vara, da su ti deca loši đaci, da je to sramota pričati, da si na ivici egzistencije, da nemaš novca, pogotovo je danas, čini mi se, to najviše sramota. Ili recimo, čak sam videla situacije da ljudi vole da kriju da mi u porodici neko bolestan. Neće ni o tome da pričaju. Šta mislite da danas imamo kao posledicu toga i šta ste vi od ovog možda osetile na svojoj koži ili ste vaspitavane na taj način? Mislim da žene pokušavaju da odglume neku sreću, da ne znam. Da se foliraju pred... Da zase nekom šilu, kolegenice, prijatelje. A u stvari umjesto da svoju energiju fokusiraju na rješavanje tih problema, one glume sreću. Da, slažem se. To je još jedna uloga koju ti imaš za društvo. Bespotrebno trošenje energije. Da. To je ono kad se ti dobro ne osjećaš, a kad te drugarica pozove telefonom, ti kažeš, evo, uživa. A ono, raspada ti se sve to. Ali onda ti ona nije drugarica, ona ti je više poznanica, mislim, u principu. Pa ne, obično u takvoj situaciji se dešavaju, mislim. Ne, dešavaju se. Ne, ali ja mislim da je generalno sad nastupilo vreme da su ljudi dosta otvoreni. Dosta su otvoreni, ali o ovim temama slažem se da ljudi, pogotovo žene, slabo se otvaraju kada su problemi u pitanju. Ali zato ako ti kreneš sa jednom otvorenom pričom da i ti imaš problem, i tvoja prijateljica se otvara, bar ja imam takvo iskustvo. Da, ali ne treba ni opterećivati ljude s nekim privatnim problemima, tipa bolesti. Pazi, ne treba ljude opterećivati, ali prijatelji nisu obični ljudi. Ja mislim da prijatelji baš jesu tu da bi... Ima malo prijatelja, imaš 3-4 prijatelja. Ima priča o svetu, ali prijateljima, ja mislim da se treba poveravati. E, šta ja mislim? Sad ćete da čujete pa ćete odgledati jednu priču. Ja mislim da žene iskreno pričaju sa svojim drugaricama o onome što im se dešava, u vezama, kod kuće, da one probleme koje su možda imaju trenutno u braku, da one probleme koje imaju sa decom, možda mi danas ne bi imali toliko žena u sigurnim kućama. Samo u slučaju da su te žene možda na vreme nekom o tome progovorile. A možda baš nisu progovorile zato što su na ovaj način vaspitavane. Kako se progovorila. Sramota je reći da te je suprug udario, recimo, ili da si... Da te nekom otretira. Da, priča o devojci koja ni najboljim drugaricama nije pričala ono što joj se dešava i zbog čega joj se život pretvorio u pakao. A šta se njoj dešavalo, pogledajte. Ena je bila zaljubljena devojka. Imala je samo 16 godina kada je upoznala njega. Zajedno su radili domaće zadatke, a onda se ljubav pretvorila u pakao. Posle par meseci od početka naše veze, on je već prvi put tada mene udario. I tada me je prvi put ošamario. Prešla sam preko toga zato što se kleo da neće više nikad, zato što je plakao. Nakon svakog sljedećeg puta, kad god se to dešavalo, on je isto tako plakao, isto se kleo. Znači, on posle toga se uvek kaje i zbog toga sam se ja, eto, baš zato što sam ga toliko voljela, nadala da to stvarno će tako i biti, kako on kaže. Jednom sam na fizičku došla sa celim ramenom modrim. Lagala sam drugarice i profesorku da sam se sa sestrom bukvalno igrala, šalila se i da me ona udarila slučajno tu. Bila me sramota da uopšte pričam bilo kome o tome da mene neko tuče, pogotovo da je to neki muškarac kog sam ja birala, jer mene moj tata nikad u životu nije udario. A drugaricama se nisam poveravala, eto, zbog toga što nisam želela. Znači, ja sam se Stefana bojala. On je meni govorio da će me naći u zemlju da se zakopam, da ne može da živi bez mene i da ne planiram da ga ostavim nikada. I pored strašne torture, u njoj je još uvek tinjala ljubav. Odlučila je da se odseli od roditelja i da živi sa njim. Ubrzo je i zatrudnela. Strašno mi je što ga to dete nije promenilo ni malo. Jer sam se ja nadala samo da kad se ja porodim da će sve da se dovede u normalu. 3. februara sam se ja porodila, do 29. marta tri puta se dogodilo da je on mene tukao. Ja sam plakala, on se uplašio pošto smo tu živeli kao podstanari u tom stanu da će nas čuti gazde. I rekao mi je da će mi prelepiti traku preko usta i uzeti da bije dete,
da vidi onda kako ću da vrištim. U tom trenutku sam rešila da više ne želim sa njim da provedem ni dan. Sa 19 godina imala je hrabrosti da pobegne iz pakla, ali još uvek je boli sećanje na ovu ljubav. Najviše me je razočaralo zato što sam se ja nadala mnogo da će to biti jedna velika ljubav, da ćemo mi biti zajedno, što se sve to srušilo, u što sam ja verovala. To me je bolelo više od tih batina. Mislim, ja sam bila spremna da ceo svoj život provedem sa njim. Da sam tada znala kroz šta će sve proći, napustila bih ga posle tog prvog šamara, jer mislim da posle prvog udarca bit će i drugi, treći. Devojke se zavaravaju iskreno što misle da neće više nikad, jer nije ni malo bezazleno udariti devojku bilo kako, eto, kao malo preko nosa. Nema toga. To od toga prelazi na neke mnogo veće stvari. Zdravo i dobrodošla, Ena, i sa nama u studiju. E sad, verovatno će se pola ljudi iznenaditi da si ti ovdje ipak došla sa osmehom. I ja sam ti se ovako, ajde da kažem, sa osmehom i obratila, zato što ti danas, izvini, živiš jedan potpuno normalan život, mogu da kažem. Pa trudim se da živim normalan život, uprkos svemu tome radim na tome da živim normalan život, jer mi imamo suđenje i što se tiče tog zlostavljanja u porodici i nekih stvari koje su se dogodile nakon što sam ja njega napustila, jer on nije mogao da se pomiri sa tim da ja nastavljam svoj život bez njega. Dakle, ja sada se samo bojim šta će biti kada on izađe iz zatvora gde je sada, da. Inače, ovako, moj život, mislim, sada ja kada bih se vraćala na neke stvari koje su se dogodile... Jasno, ne treba se vraćati u prošlost, to hoćeš da kažeš. Trudim se da sve prođem sa osmehom, jer ja imam tu bebu zbog koje treba da budem srećena, imam svoju porodicu za sebe koja je uvek bila uz mene, bez kojih iskreno ja ne znam ni kako bi prošla sve to. Jer ja sa svojih 18 godina tada, kada sam otišla od njega, da nisam mogla da se vratim kod svojih roditelja, da nisam imala njihovu podršku. Ko zna da li bih ja ostala sa njim i kako bih sada, gde bih sada bila i kako bi sve to se završilo. Dobro. A reci mi, molim te, shvatili smo da je tebe bilo sramota da pričaš o ovome. I to je možda neki uvod koji sam ja dala u stvari tvoja priča. Da si možda na vreme progovorila i da si na vreme nekome rekli da te nije bilo sramota, možda sve tako ne bi izgledalo. Reci mi sada, kada si se prvi put nekom poverila? U kom trenutku? Prvi put u trenutku kada se taj poslednji put dogodilo da sam ja trpela to zlostavljanje od njega. Pozvala sam svog tatu, za kog sam inače jako vezana. Njemu sam rekla šta se dogodilo. Moji mama i tata nisu znali uopšte da se to dešavalo ranije. To je ta priča koja je mi danas ovdje. Misliš da bi sve bilo drugačije da si ti njima na vreme to rekla? Da sam ja njima prvi put to rekla, naravno da više ne bi ni ostala sa njim u toj emotivnoj reakciji. A zašto im nisi rekla? Bilo te sramota? Da, i od drugaricama je bilo sramota. Meni je lakše inače da kažem svojim drugaricama nego svojoj mami ili tati. Ima mnogih devojaka koje su mlađe, one radije to dele sa drugaricama. Da, da. Što znači da bi ovo negde bila i poruka, koliko god se mi šalili sad na ovu temu, o čemu ne treba pričati ni najbolji prijateljici, postoji ona jedna suština tog pitanja, to je da ipak o nekim stvarima treba pričati da ne bi do ovog došlo. Da, ali ja nisam pričala svojim drugaricama jer sam ja ostajala sa njim. Ljudi osuđuju. Mislim, u svakom slučaju da nemate... Ja sam sama u svojim očima, kada pomislim na to, za sebe bila glupa. Zašto sam ja ostajala sa njim? Jedino to što mene pravda na neki način je ta ljubav koju sam ja prema njemu osjećala. Bez obzira na sve. Da. I reci mi, pre mesec dana se još nešto dogodilo novo, što nismo čuli u ovoj priči. Da, nema još ni mesec dana. 3. oktobra on je mene, kako da kažem, kidnapovao. Sada, 3. oktobra, pre manje od mesec dana? Da, da. 3 dana, odnosno od 3. do 5. mene su mama i tata tražili preko... Kako te kidnapovao? Kao na filmu? Bukvalno. Vezao ti usta, ruke, sve? Ne, ne. Nisam bila vezana. Uzao ti mobilni telefon? Da, izvadio bateriju, stavio kod sebe i svoj njegov telefon. Tih dana ja sam imala pravo na jedan poziv
mislim, bukvalno kao na filmu, on meni je rekao imaš pravo na jedan poziv, pozvala sam svoju sestru rođenu. Nisam smela da joj kažem gdje se nalazi, mojima je bilo jasno da... Nešto nije u redu, jasno. Ne, da nešto nije u redu, da, znali sam sa njim. Pitali su me samo da li ja znam gdje se nalazim. Kada sam im rekla da znam, oni su shvatili da sam ja kod njega u selu, jer je to jedino mjesto na koje ja, da ja znam gdje se nalazim, a gdje je on mene odveo. Mislim, to što se tamo desilo, iskreno... On je vjerojatno tebe molio da mu se vratiš. Da, da, on je zbog toga, to je njegov bio cilj. On je mene odveo tamo... Da ti izjavi ljubav. Da, da bi ja za tih par dana njega uspela da zavolim. Čak mi je pustio omiljeni film naš. A, znači sve je činio da bude atmosfera kao na početku veze. Da, to je bilo jedno od... Situacija. Da, jedna od situacija. Za ta tri dana, mislim, on je bio i nasila, naravno. Ne, došla je policija po nas, on je sada zbog toga u zatvoru. Ja sam se pre toga obraćala, ne znam ni koliko puta sam bila u suku. I niko nije reagovao. Oni su, naš zakon je takav da su oni nemoćni. Nije da oni nisu želeli da reaguju. Oni su dolazili kod mene kući, ja sam išla na razgovor i u SUP i u Centar za socijalni rad. Ja sam u Udruženju za zaštitu žena. Tako jedno udruženje nema pravnog savjetnika. Meni sada je potreban advokat kog moj tata plaća. Umjesto da eto, imaš od strane države da ti dodela advokata koji će ti pomoći. To udruženje pomaže i meni i mom detetu kao i drugim ženama. Jasno. A reci mi, zašto si odlučila da danas javno progovoriš? Ili imaš strah od nečega? Imam strah od toga šta će biti kada on izađe iz zatvora, da. I zato si odlučila da javno progovoriš? Da, mislim da, mislim, to je sve jako sveže, pogotovo to od 3. oktobra. Da ja sada pričam o tome, neki mogu da shvate eto da ja... Znači, bojiš se komentara običnih ljudi? Da, da. Da će, kada izađeš iz ovog studija, da će sutra ujutru tamo gde ti živiš u Zemunu? Negde živim. Nego i na ulici obično, da će da upiru prst u tebi, da kažu evo je ova. Da. Žene imaju problemi sa zapošljavanjem, samohrane majke. Pa to što si bila u tom trenutku u nezgodnoj situaciji, to ne znači da ti ne znaš da obavljaš svoj posao, to nema nikakve veze. Da, naravno. Ali evo šta ja mogu da uradim? Ja sad mogu da apelujem na sve ljude koji gledaju ovu emisiju i koji jelo imaju malo savesti, da to sigurno sutra na ulici neće raditi. Da svako ko to tebi bude uradio, on mora da se zapita da u tom trenutku taj čin mnogo više govori o njemu nego o tebi. Ja verujem da su u Srbiji žive pametni ljudi koji će to shvatiti. Nadam se. E sad, moram sad, pošto je Magazinin emisija koja ipak, kad je reč o ovakvim pričama, uvek da nadu i da nada uvek postoji, što kaže Oki, njegov film se tako završava. Šta ti danas radiš? Moram da kažem da si ti došla ovdje ipak lepo raspoložena i odlično izgledaš. Miki je prokomentarisao. Kako izgleda Miki, kaže? Da, jako je simpatična i sve to, ali ja bih htio da se nadovežem da ipak, što si rekla, državni organi su ne samo za tvoj slučaj, za mnoge druge slučajeve maltretiranja, ne samo muško-ženski i sve, da zaista ljudi nemaju kome da se obrate, nego čekaju da se desi nešto. Da bi ovako se nešto dogodilo. Ona imala sreću da se može da se pojavi u ovoj emisiji. Znači, postoje ljudi koji sigurno imaju sličan problem, ali to mogućnost nemaju. Ali da, završimo mi ovaj razgovor u lepom raspoloženju. Kako ti je beba? Beba je super. Koliko ima? Jako je mirana, on ima 8,5 meseci. Htela sam samo da kažem za pitanje. Radim kao PR menadžer u klubu američkog fudbala Gorštaci iz Zemuna. Oni su meni toliko pomogli za ta dva meseca koliko ja radim kod njih. I moralnu podršku i svaku drugu. Da, meni taj posao i van svega toga što su oni radili za mene, oni fizički, ja tim poslom skrećem misli, osim naravno... Šta još beše radiš? Još raznih hobijima se baviš? Slikam, pišem. E, da ti kažem, drago mi je što i pored svega toga ipak imaš nade, radiš svoj posao, pokušavaš normalno da živiš. Inače, klub je u Udruženju za zaštitu žena, tako da... Bravo, onda su ti oni pomogli, pretpostavljam. Da. To sam htela. Sada mi kažem, kako si se provela danas na snimanju, ovo je novo iskustvo za tebe? Pa, mislim, novo. Ja sam ovim poslom krenula na televiziju. Lepo sam se provela. Emisija je vrlo zanimljiva. Ja pratim inače. Kako su mi ova dva momka bila? Njih dvojica su šovu. Šovu, jel da, da. A ove tri dame, kako su mi bila? Tri dame su stvarno dame. Stvarno dame, dobro.
Ja tebi nešto da poklonim. Ovo je od mene, od srca moja tajna, pošto vidim da vodiš računa o sebi, da se baviš sportom, izvoli. Hvala. Da se sećaš učešće u ovoj emisiji. I molim te, sve što se bude dešavalo i dalje i da mi budemo mogli da ti pomognemo da nam se obratiš. Hvala vam puno. Hvala što si bila danas ovde sa nama, što si poslala poruku devojkama koje možda imaju sličnu situaciju kod kuće, da shvate da ne treba da se ćuti i da nije sramota pričati. Bolje za ovakve stvari da kažeš i komšinici, možda ti pomogne nego da ćutiš i da trpiš. Sve bi se mnogo ranije završilo. Ranije završilo. Puno ti hvala. Hvala vam. Dalje gledate magazin na kanalu televizije PIN. Tema je o čemu žene ne pričaju ni najboljoj prijateljici. Suzana, ja sam moju knjigu poklonila i za vas imam po primjerak moje tajne, ali ti si meni ekskluzivno ovdje. Ja sam ti već naslovila. Evo, izvoli. Fenomenalna ti je ova. I fenomenalan je naslov. I strašno intrigantno. Neukrotivo srce, je li tako? Neukrotivo srce. I nadam se da će ti biti zanimljiva, jer je puna dinamičnih obrta. Nema slik. Puna je, puna je i nostalgije, i ljubavi, i putovanja, i svega onoga što je obeležilo 80. i moju karijeru. Da, iskrenost je uvek bila moje najjače oružje, to ti kažeš. Ja moram samo da kažem da je to tačno s obzirom na gostovanje u ovoj emisiji, da si ti jedna od njih koja se nije femkala, što si ti malo prerekla. Uopšte je tačno. Ja moram samo da kažem za Suzanu da je ona jedna od retkih žena na našoj estradi koja nosi sve to, i lepotu i inteligenciju, koja uopšte nikada nije bila folirant. Pa kad je najlepša što je? Najlepša je. Ne, ne, ne. Ja znam o čemu pričam. Ja govorim o estradi i tako dalje. Tako da zbilja čestitam joj na ovoj kvizi. Želim se najbolje. Da ti kažem, ja sam uglavnom ženama koje su počinjale da se bave pisanjem bila srećne ruke u ovoj emisiji. Jeste. I tebi jeste. Ali da vi ne ostanete bez poklona, sponzor emisije, Jodoro, Miki, tebi sam specijalno obećala da će ti dati. Izvoli, molim te, dakle, Jodoro vam poklanja napolitanke iz Bambija, kažu još hrskavije i još kremastije. I Herbafast koncept. Hvala. Herbafast koncept života, dakle, za sve vas. A kak je to da? Možete slobodno aplauze za Herbafast i za Jodoro. Miki, kakav je izbor? Ne, ja znam da obično to treba mi posle emisije da podelimo zajedno s publikom. Ne treba ovo emisije. Sve kući nosite svoje. Sve. Sve vam najem. Ovo je prvo da pojedeš, pa posle da regulišeš. To. Ne, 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 ne. Prvo regulišeš, pa onda jedeš. Da. To. Ovo se kosi jedno s drugim, ali nema veze. Nema veze. Molite, i onda uzmete knjigu Sanje Marinković i onda vežbate. Cipele su fenomenalne. Moje cipele, ja moram da vam kažem da sam presrećna što u ovoj emisiji nosim Jafa cipele. Jeste čuli? Jafa keks. Jafa keks. I znaš čime se ja obično ponosim u ovoj emisiji? Što ništa ne košta više od 3-4 hiljada dinara. Ja mislim da će ovi Bambija da ti se žale zato što Jafu pominješ sad. Ovo su Jafa cipele, da. Šta si te misle? Šta si otkrio? Neđu, ovi su super. Jesi, to moje sin isto volite, Jodoro. Da, i meni su. Ti umereno, Miki, sa tim. Ne, imam i ovo posle. Samo umereno, samo umereno. Posle ću ti dati moju tajnu da otkriješ ono vežbanje. Ćuti, komentari su ti nešto, ne smijem sad javno ovdje da pričam. E ovako, žena tajnu najbolje prijateljice otkrije, kažu, u roku od pola sata. Po vašem mišljenju kome? Nije istina. Tako kaže statistika? Ti se ne smijem. Ja se ne smijem sa tim. A dobro, ako otkrije, kome otkrije? Mužu, majci, komšinicama. Ja sam ovdje stavila tabloidima. Šta je komunizam? Hvala vas. Ko je prvo? Šta mislite, žena kad treba da otkrije, pa ne može ono da zadrži za sebe? Pa takva ne može nikada da mi bude najbolja drugarica. Ali i da ti nije najbolja, kome žena otkriva najpre? Ja mislim mužu. Pa najvjerojatnije svima. Svima. Ako je već otkrila, ne znam. Ne, ne, ja mislim majci. Ako je baš blizu, ako ima pravo ono. Jasno. Majci, to mislite. Dobro. Mada ne bi trebalo. Znači, meni konkretno kad najbolja prijateljica kaže nešto, onda je to amin. Znači, to je ja i niko više. Može. Mogu ja jedno pitanje prezavršene? Molim te. Da li rečenice tipa muž te vara, tipa trebalo bi malo manje da jedeš, tipa trebalo bi češće da ideš kod frizera, treba reći u oči ili ne? Najbolji prijateljici. Pa dobro, možda ne baš tako.
Možda ne baš tako. Baš ovako. Pa to za frizera i za dijetu. Pa treba se reći, ali treba, možda ne tako. Treba reći. Treba reći, jer ti pomažeš tako. Ako on shvati pogrešno, pa onda ti ja nije ne shvatate toliko dobrim prijateljima. Ali najboljoj drugarici to kažeš tako. Ali već neko ko ti nije toliko blizak, ne kažeš. Neka njemu i ne moraš ni da govoriš. Izbaciš kuće onda. Šta ti meni moga moj? Ne znam, ja sad razmišljam sve vreme da li dam publici ili da odnesem kašu i da vidi ga seljak odno. Da ne znam šta da radim. Ne, vidiš ako pokona. Ne, uzet ću ove jedne i ove ću druge dati. Ne, rećemo mi da si ti dao. U, vidi ove koliko su nove. Pa ipak neće da zadržava. Reći Sanja u sljedećoj emisiji da si ti kaže kakav je Miki bio džentlman. Jao, Miki, svaka ti čast. Evo za komšinice da se zahvalim. Jao, za komšinicu Olgu, pa da. Ima tu herbast. Ja sam uzao ovo novo s kokosom. Bravo, Miki, ti si genij. E, sad završi. E, gledaj moment, izvini, gospođa Olga to deli svojim prijateljicama. Molim vas, ovaj kadar mora da se... Bravo, gospođa Olga. Sanja, da sad mi kisko fino, mi smo ispale sebične. Ništa, šta da vas ražem, tako ste uvijek bile. Da, opa, hvala. E, molim te da čujem završno pitanje i onda Suzana. Ovo mi je najdraže kad smo, da. Ovako. Vi sad, ti jedna sad od vas, tri, kako hoćete. Aj, smisli ga, ti kao najbolja prijateljica moje žene, uhvatiš posle ove emisije mene, na primjer, kako se ljubim sa nekom od gošćina gore na parkingu Pinka. Znači, Katarina ili Sneki? Znači, sad, bolja Katarina sa Sneki. E sad, da li odmah javljaš mojoj ženi ili se nervirate što se ne ljubim s vama možda? Prvo ću tebe da odvojim na stranu za taj brk, ovako. Kažem, šta radiš ti to? Nemoj sutra da ti zovnem Željanu. Ja, znači to nemoj sutra. Nemoj da se ponovi ovo. Mislim da tako treba da se rešavaju. Dobro, šta bi ti s nekim uradila? Isto, uzela bi ovu fasciklu. Ne, ili tašno. Pa o, Mirjana Karanović. Pa o, Mirjana Karanović. Pa udri, pa udri, pa udri. Ne znam šta bi, ne mogu da shvatim da možeš da se ljubiš sa drugom ženom ispred Pinka gdje prolaze ljudi, pritom žena ti tako kuće. Ispred Pinka. Ali možda iza Pinka. Ili sa leve strane, ne znam, tamo ima manje. Ovdje piše na parkingu iza Pinka. Na parkingu iza Pinka, tako je napisano. Ali ipak te Suzana videla, znači nisi vodio računa. Da. Miki, šta bi mu ti rekao kao najboljem drugaru? Ništa. Ti jedeš! Pojao bi. Eto. Kupon magazin je u potpunosti nova vrsta magazina na našem tržištu koji donosi uštede, omogućava planiranje kupovine i rasterećuje kućni budžet. Ovaj magazin sadrži veliki broj kupona uštede za učešće u ovoj emisiji. Da ostanete još par minuta, nije kraj. Koliko imate prijateljica koje vas nikad ne bi izdele i napravile od vas budalu? Pa imam jedno 4. Sneki? Majka, sestra se ne računa, znači jedno. Jedno također. Jedno. Prijateljice. Prijateljice. Jedno. Dobro. Miki, koliko? Samo kratko. Dva, tri i tako. Razgovarajte sa vašim prijateljima do naredne subote, ali iskreno. Vidimo se naredne subote. Za sam kraj, Suzana, šta slušamo? Tu nam je Milorad Murganić. Milorade, tu si. Šta slušamo? Pa... Ajde, pomoći ćete. Suzi, vi možete da je pomognete. Vi lepo pevate. Ne, ne. Ona sama. Tu sam ja. To smo pevali za Novu godinu, da. Pošto smo pričali o tajnim vezama. Hoćeš da pređeš ovo? Teško je ljubit tajno. Ali lepo je. Kao vas dvojica ste se zapio. Pogledaj kada. Teško je ljubit tajno. Kad to samo dragi.